Pratite jutarnji program televizije Bela mi vikendom i ja mislim da smo vas već naučili da je subota nešto posle 9 sati. Vreme za Polikliniku Bocokić. Pričamo na razne teme jer se oni zaista bave raznim vrstama pregleda, ali evo nekako možda glavna ona grana medicine kojom se vi bavite je urologija. Pa sa nama doktor Ljubiša Bocokić, specijalista urologije. Dobro jutro pre svega, dobrodošli. Hvala, još bolje vas našao. Svake subote pričamo o jednoj i drugoj temi, o raznoraznim temama koje su vezane za zdravstvo, naravno i za ono što bi moglo da muči i sigurno se muči mnoge naše sugrađane, a što eto, recimo, mogu vrlo lako da do rešenja i do odgovora dođu upravo kroz vašu kliniku. Ovoga jutra tema nam je fimoza. Šta je, zapravo mnogi se susreću sa tim problemom, do kraja nisu razjasnili šta je, kako je. Mnogi se roditelji uplaše, roditelji muške dece, kada primete da nešto tu kod njihove dečice nije baš onako kako bi trebalo ili oni misle da nije trebalo i dođe do strašne panike. Šta se zapravo dešava, šta je problem i kako se problem rešava? Pa evo da vam kažem, u globalu fimoza znači nemogućnost prevlačenja prepucijuma preko glansa penisa. Hoću da pričam sad o problemu mladih roditelja, muške dece, jer kad se rodi dečačić, ta deca, kod neke dece se može slepiti unutrašnji list prepucijuma za glans penisa. Pa je to veliki problem, jer roditelji u početku prilikom kupanja bi trebalo lepo da operu polni organ, da se kožica prevuče i da sa punom i toplom vodom operu i taj deo tela. Ako to ne rade, unutrašnji list prepucijuma, prepucijum je onaj kožni nabor koji ide preko glansa penisa. On se sastoji od spoljnjeg kožnog dela i od unutrašnjeg sluzokožnog dela, unutrašnjeg lista, kako ga mi zovemo. Taj unutrašnji list se slepi za glans penisa i ako se prilikom pranja to ne odvoji i ne opere lepo, za par meseci, za godinu, dve, će taj deo biti čvrsto slepljen za glans penisa, pa takvom detetu neće moći da se prevuče koža preko glansa. Da se to ne bi desilo, znači potrebno je to pranje. U slučaju da roditelji to ne rade od prvog dana, to slepljivanje kasnije vodi u fimozu, u stanje fimoze, odnosno potpune nemogućnosti zbog slepljenog ovog lista da se prepucijum prebaci preko glansa. Znači, rekao sam, to se pranjem sprečava. Da li to roditelji znaju? Da li se to dobije u porodilištu kao savet ili malo ko govori o tome? Pa ne znam, možda im i daju, malo vode računa o tome, ali to posle bude veliki problem i roditelji su dosta zabrinuti. Pedijatri imaju stav da tako slepljen unutrašnji list prepucijuma tretiraju kortikosteroidnim mastima, što nekad može da završi odlepljivanjem prepucijuma, ali često i ne. Mi hirurzi, urolozi, dečji hirurzi koji se bave urologijom, predlažemo takozvanu intervenciju adheziolizu. To je odlepljivanje ovog unutrašnjeg lista prepucijuma od glansa. To je jedna mala intervencija, laka intervencija instrumentom ili prstima da se list odvoji od glansa i posle se roditelji nauče da to redovno peru i da dete radi fiskulturu ili roditelji prilikom pranja i u toku dana da pomeraju te listove da ne bi došlo do novog slepljenja. Ako se to ne uradi, onda tamo do polaska u vojsku, do polaska u školu, formira se fimoza, stanje kada uopšte koža ne može više da se prevuče preko prepucijuma i onda se radi operacija, takozvana cirkumcizija, da se to stanje definitivno reši.
Ranije je bila situacija da neka deca i odrastu, prođu pubertet, dođu u vojsku i u vojsci budu sa tim problemom fimoze, pa se onda veliki broj tih vojnika u moje vreme dok sam ja bio operisalo, radila se ta operacija cirkumcizije. Znači, da bi se sve to izbeglo, dovoljno je ovo pranje od rođenja muškog deteta i eventualno mazanje tog unutrašnjeg lista prepucijuma i glansa sa kantarionovim uljem ili tako nekim neutralnim preparatima da bi se sprečilo to slepljivanje. Kad dete nauči da sam povlači prepucijum, onda više nema bojazni od fimoze i proces nije više aktuelan. Znači, I nema to razloga za... više nije problem. Jasno, mnogi se, pretpostavljam, roditelji onako, možda iz neznanja, možda iz, eto, tako, neke varijante da nema ko da ih posavetuje, zaborave na to ili nisu naučili. U vašoj klinici mogu da se jave, eto, samo i savetodavno, je li tako? Da bi dobili i savet i praktičnu pomoć. Da, mogu i ako je došlo do slepljenja unutrašnjeg lista prepucijuma za glans penisa i ne mogu da prevuku prepucijum preko glansa, to mogu da dođu kod nas da pogledamo i ako treba da napravimo adheziolizu, odnosno da odlepimo taj unutrašnji list prepucijuma od glansa, a to je vrlo mala, laka intervencija i vrlo uspešna. U suštini, stvari koje, eto, ukoliko se ne tretiraju na vreme, moraju kasnije da rezultiraju operacijom. U suštini se one mogu preduprediti prostom higijenom, načinom, eto, ako ne znate kako, pitate lekara, dođete do lekara, on vam pokaže. Ako dođe do te međufaze, isto se to lako rešava. Ne treba čekati zapravo onaj stadijum kada se već to ne može drugačije da reši nego operativno putem. Pa čim roditelji primete da već posle pola godine ili više ne mogu da prevuku prepucijum normalno, znači zaključak je da je taj unutrašnji list se slepio, to treba da se jave ili dečijem hirurgu ili urologu ili dečijem hirurgu koji se bavi urologijom, da tom malom intervencijom odlepe taj unutrašnji list. Ja sam u mojoj praksi ko zna koliko stotina, možda i hiljada takvih intervencija imao za 30 godina prakse. Nisam imao nikad ni jednu komplikaciju i to je vrlo prosta jedna laka tehnika. A pretpostavljam da veliki broj roditelja ima takav problem, odnosno dece ima takav problem, pa onda i roditelji ne znaju. Tako je. Dobro, naravno, eto, čuli ste i u Poliklinici Bocokić se tretiraju ovakva stanja, znači od savetodavnog preko onog srednjeg pa eto do, ako mora da se dođe do intervencije, onda se naravno upućuje na intervenciju. Da, evo, samo podsjetimo naše gledaoce, mada smo mi već govorili o tome, u toku februara meseca Poliklinika i laboratorija Bocokić ima akciju 10% popusta, je li tako, na laboratoriju u toku februara? Da, na sve laboratorijske analize 10% popusta u toku ovog meseca. I da, i ono što je takođe, pošto su stalno, neki su naši gledalci pitali, korisnici su privatnog zdravstvenog osiguranja, da li oni kao korisnici tog privatnog zdravstvenog osiguranja moraju da plati pregled kod vas? Korisnici privatnih zdravstvenih osiguranja ne plaćaju pregled, to plaćaju njihova osiguranja i da kažem da mi imamo sklopljene ugovore sa Wiener Štedišom, Unikom, Generalijem, Dunavom i možda još nekom osiguravajućom kućom za koju sad ne mogu da se setim. Dakle, i 10% popusta na laboratoriju i ukoliko ste korisnici ovih privatnog zdravstvenog osiguranja, ovih osiguravajućih kuća koje je dr. Bocokić pomenuo, dakle, pregled je besplatan, a zaista mnogo toga možete naći, odnosno mnogo tih pregleda možete obaviti u Poliklinici Bocokić. Naravno, pored urologije, tu je i interna medicina, gastroenterolog, endokrinolog, kardiolog, imunolog, ultrazvuk laboratorija, sve ono što je zaista neophodno da bismo negde svoje zdravlje sačuvali i očuvali, ako dođe do problema i izlečili.
Hvala vam puno što ste bili Molim, gosti jutarnjeg programa. Ja se nadam da, eto, možda onim roditeljima koji su pa bili zbunjeni, pa nisu znali šta da rade, pa možda mislili da je stanje kod njihovog deteta nešto... To su opet negde malo i osetljive stvari. Možda roditelji ne vole da pričaju među sobom o tome, pa onda kao šta je s mojim detetom, da li je to samo kod njega, da li je strašno, nije ništa strašno. To su stvari koje se dešavaju i koje se lako rešavaju. Da, to su skoro normalne stvari, jer kod možda 70-80% dece se normalno slepi taj list za glans ako se ne pere i ne održava higijena tu. Pa to može posle i da se iskomplikuje, da se napravi infekcija, pa onda se tek stvara fimoza i onda mora operativno da se reši. A ova intervencija adheziolize je kratka, laka, nema sečenja, nema ništa. Instrumentom se samo odvoji list prepucijuma od glansa i nauče se roditelji da održavaju higijenu tog dela organa i da se posao normalno završi, da nemaju više uopšte problema oko moguće fimoze posle, pa potrebne operacije, pa to su traume i tako i za dete i za roditelje. Znači, to sve obično može lako da se otkloni na vreme ako se na vreme reaguje. Hvala vam puno. Ja ću vas samo još podsjetiti. Poliklinika i laboratorija Bocokić se nalazi u ulici Nikoletine Bursacija broj 8 u Durlanu. Telefon je 572-795. Više informacija možete naći na sajtu www.privatnaklinike.rs. Mi idemo na sportske vesti i malo muzike, pa se vraćamo u studio.